Kakva neobična soba. O ne, izgleda da su nas zaključali u njoj. Šta da radimo? Vidi, neki ormarići. Svi su zatvoreni. Mislim da nećemo moći da slomimo te brave. Vidi, tu je sef. Hajde da priđemo bliže. Možda ćemo unutra naći odgovore na svoje pitanja. Prvo, hajde da odlučimo ko će da stavlja ruku tamo. Izvini, to ćeš biti Dijan. Srećna, a ja ću se odmaknuti. Zapravo se plašim. Okej, nadam se da mi se ništa neće dogoditi. Izgleda da je to nešto okruglo. Jao, kako mokro. Šta je to? A, to je voda. Osjetila sam još nešto. Nikako ne mogu da uhvatim, stalno mi izmiče. O, kako neobično. Uhvatila sam. Fuj, to je riba. Bolje da je vratim na mesto. Možda ću naći još nešto. Da, našla sam. Ključ. Spašeni smo, Emma. Svaka ti čast. Hajde da otvorimo ovu bravu. Sigurno ćemo naći nešto korisno unutra. Ne, očigledno sam pogrešila. To je bomba. Moramo smisliti nešto. O, popit. Ma ne, to nam neće pomoći. Ni četkice za prašinu nam ne treba. Ali će nam trebati ovo. Upravo si. Sad treba samo preseći pravu žicu. Ruki mi se tresu od straha. Da, uradila sam to. Spašeni smo. Jao, prerano sam zaključila. Kakav užas, sva sam u boji. Da, ne izgledaš baš dobro. Čekaj malo. Izgleda da je to nešto jestivo. Wow, pa to je slatka glazura. Baš ukusno. Vidi, sef svetli. Ovaj put ga ti proveravaš. Mislim da ću uspeti. Let's go! Pa, idemo. Fuj, to je nešto ligavo. Okej, daj mi par sekundi da se saberem. O, to je čak i prijatno. Ali gde je ključ? To, imam ga. Odlično. Super, mi smo sjajan tim. Zajedno možemo sve. Jao, šta je to? Svo lice mi je u šljotkicama. Sad ću početi da kijem zbog njih. Ličiš na božićnu jelku. Prestani da se smeješ, bolje idi i nađi novi ključ. Dobro, dobro, nemoj da se dereš. Spremna sam, uskoro će ključ biti kod mene. Jao, fuj, tamo se nešto pomera. Ema, bojim se. Dobro, bolje da ne mislim o tome šta bi to moglo biti. Fokusirat ću se na ključ. Ne, to sigurno nije on. Nastavljam da tražim. Da, imam ga. To možeš mi čestitati. Hajde, brzo otvori novi ormarić. Neka nam donese sreću. Oho! To su pare. Ormarić je zaista bio srećan. Sad smo bogati. Ja ću da nađem sljedeći ključ. Sigurna sam da će on doneti sreću. Pa, barem se nadam. Ne razumijem šta je unutra. To je nešto sitno, liči na zrna. Ali još se i pomera. Bože, to je tako gadno. O, ne. To su bili crvi. Pipala sam ih golim rukama. Užas. Smiri se, sve je prošlo. Wow, to je torta. Ali niste trebali da mi je bacate u lice. Jao, sva si u šlagu. Pa šta, to je i dalje mnogo ukusno. Mogla si i meni dati pače. Ipak sam te podržavala. Upravo si mi se smijela. Ne diraj moju tortu, imaš važnije posla. Upravo si. Vreme je da tražim novi ključ. Pa šta čekaš onda, kreni. Nadam se da neće dobiti crve. Mnogo se plašim insekata. O, izgleda da to nisu oni. To je nešto prijatno. Ali gde je ključ? Ništa ne razumem. Ja, ovo baš prija. Veoma smiruje. Da, evo ključa. Konačno sam ga našla. Nadam se da ću i ja dobiti nešto ukusno.
Otvaram. Ajde, pogledaj već. O, to je neko dugme. Nemam pojma od čega je. Šta misliš? Ne znam. Probaj da ga pritisneš. Vidi, šta je ovo? Gde? O, ne. Nešto se lije na mene. Bože, moja kosa. Biće uništena. Ovo liči na velikog ligavca. Izvini, ali ga ne mogu skinuti sa tebe. Šta da radim? Ne vidim baš ništa. Nemam pojma kako da ti pomognem. Danas je najgori dan u mom životu. Ne bih voljela da budem na tvom mestu. Neka u mom ormariću ponovo bude nešto slatko. Fuj, to je neka sluz. Pa to su sirova jaja, mrzim ih. Našla sam ključ. Konačno mogu izvaditi ruke. Nek mi taj ključ donese sreću. Zašto samo ja od nas dve patim? Smiri se, Annie. Ovaj put ni ja nisam imala sreće. Dosta je bilo. Vreme da prekinem to. Zatvorit ću vrata. Ja ličim na veliku kokošku. O, novi sef. Idi vadi ključ. Kad će se to već završiti? Iskreno i ja jedva čekam kraj. Šta me ovaj put čeka? Osjećaj nije baš prijatan. Kao da pipam pseće dlake. O, osjetila sam ključ. Da, imam ga. Super, sad mogu otvoriti ormarić. Hajde, pogledaj šta je tamo. Opa, ovdje je puno kolačića. A rado ću ih pojesti. Mirišu ekstra. Obožavam ovaj čokoladni keks sa slatkim punjenjem. Dobro, častiću te, izvoli. Veoma si ljubazna, Annie. Hvala. Jao, prelepo. Oduševljena sam. Prestani da jedeš, vreme je da pronađeš novi ključ. Upravo si, idem. Treba samo skinuti perje sa lica, ne vidim ništa. Pa, idemo. Mislim da sam već pipala sve moguće. O, ovo kao da su male loptice. Baš ih je zabavno pipati. Jao, šta je ovo? Stvarno oko? I nešto teče iz njega. Fuj, odvratno. A evo ključa. Hvala Bogu, neću morati više da diram te oči. Požurima. Vidi, konopac. Verovatno ga treba povući. I ja ću to uraditi. Ništa se ne dešava. Jesi sigurna, Emma? A ovako? Jao, zašto si ponovo povukla konopac? Sad sam sva u nekoj farbi. Jao, izvini, nisam mislila da će je biti tako mnogo. Sjetit ću ti se toga. Nastavit ćemo naš razgovor drugi put, a sad moram da idem, izvini. Mislim da čujem neki čudan zvuk. Kao da se neko pomera. Verovatno mi se ipak učinilo. O ne, izgleda da je na tanjiru stvarno nešto živo. Ko bi to mogao biti? Moram što brže naći ključ. Da, imam ga. Što čekaš, trči ovamo, En? Izgleda da je to posljednji ormarić. Da, mislim da će nam taj ključ pomoći da otvorimo rešetku i da izađemo odavde. Juhu, pobedili smo. Hajde da se zagrlimo. Ej, dosta, Emma, isprljačeš me. Ma kakve to veze ima. Uskoro ćemo biti kod kući i moći ćemo da se okupamo. Pa, otvaram. Da, odlično. Uspeli smo. Bežimo odavde. Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, to je sve moje. Tako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava. Joj, u pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo.
Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurnom. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nije jasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Joj, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara. A ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koji od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te pogodi. To je to. Šta? Jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj! Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobedit ću. Još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo je super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Kako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. Tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć. O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups, gdje je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni Kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja Kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki poklon.
Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću ja da pojedem bar jedan pravi Kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se Kinder jaja može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će tada shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko je da pojedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice. Isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno. Moraš pojesti sva Kinder jaja. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups, uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepo kajgano. Wow, izgleda super. Mari, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Koliko visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežala. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć. Sva sam mokra. Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cole? To uopšte nije smešno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti zauvek. Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cole. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno mnogo dobra. Evo mojih dokumenata. Odlično, učite. Oho, ne mogu da verujem. To nije žena, to je boginja. I ona ide prema meni. Kakva lepotica. Vrućina je ovdje. Evo mog pasoša, a u njemu je karta. Hvala. Danas dobijem previše muških pogleda. Srećno, momci. Moram da idem. Hajmo, možda ćemo stići. Hej, a gde ste vi krenuli? Gospodo, pokažite karte. Evo mog aviona. Kakvo savršeno telo, za razliku od mog. Oho! Konačno, umorna sam od hodanja sa ovim stvarima. Jaho, duše moje. Baš ste nedostajali svoje mamici. Idemo na putovanje, mali moj. Zdravo, vaša karta. Sve u redu, ali nažalost ne možete ući sa psetom. Kao i sa ostalim životinjama. Imamo odličnu ideju.
I odličan šešir u koji ću sakriti zeca. Ćao, čao, Bobe. Ne brinite, ostaće sa mnom. Vaš pasoš, gospođo. Sve u redu, a sad mala provera. Šta? Jo, sa životinjama je zabranjen let. Ali ne brinite, vaš ljubimac će vas sačekati i biti ovdje dok se ne vratite. Zdravo, gospodine, mogu li da proverim vaš šešir? Pošto je tako, pokazat ću vam jedan trik. Op, i pasoš je ovdje. Oho, to je nemoguće. Brzo mi dajte šešir na pregled. Čudno. Izvinite, možete da uđete. I pozadi ništa. U redu. Zdravo. Požurite, gospodine. Jo, moj zec je ostao tamo sam. Izvinjavam se, draga damo, ali znam kako da vam pomognem. Jedan mali trik i vaš prijatelj će biti pored vas. Sad ću... Da, mislim da sam ga našao. Evo ga. Wow, hvala vam. Da vidimo. Sve u redu. Dobar dan. Papiri su u redu, ali korpu ću morati da pregledam. O ne, u njoj je moja mačka. Znam. Jao, gospodine, da li su vam nekad rekli da imate prelepu bradu? Mogu li da vas slikam? Pa što da ne? U stvari, čekajte. Moram prvo da popravim frizuru. Sad sam spreman. Odlično. Uspelo je. A sad treba što brže sesti u avion. Izvinite, moram da idem. Hej, šta je to? Prazna korpa. Osjećam da je u njoj bila životinja. Molim vas, uđite. Thank you. Evo mog mesta. Sad mogu da te pustim, maco. Joj, kako je slatka. Mogu li da je pomazim? Naravno. Tako slatka maca. Jao, šta je sa mnom? Da li je to alergija? Zdravo, srećan put. Dobar dan. Pogledat ću vaše dokumente. I treba to sve skenirati. Vozite li životinje? Izgleda da ne. Onda prođite. U stvari, čekajte. Ja, otkrili su me. Nema izuzetaka. Sa životinjama je zabranjen ulaz u avion. Kakva šteta. Kakva su stroga pravila ovdje. Sigurno i sa žabom ne može. Moram nešto da smislim. Imam knjigu koju sam pročitala, što znači da je mogu iskoristiti. Taj deo priče mi se nije dopao. A sad ću staviti žabu unutra. Odlično. Sad mogu da idem. Evo moje karte. Mogu li da prođem? Odmah nakon skeniranja. Sve u redu? Da, možete proći. Dobrodošli u avion. Uđite. Evo mog mesta. Stavit ću prtljak na gornju policu da ne bi nikom smetao. I spremni smo za poletanje. Dobro je, nisu me primetili. Kako si moje zelene lepota? Jo, šta je to? Čije je to? U pomoć! Zdravo, evo moje karte. Kako si, Keša? Je li sve u redu? Žao mi je, ali Keša ne ide nigde. Avionom sigurno ne. Sa životinjama je let zabranjen. Jesi li čula? Sa životinjama je zabranjeno. O, imam ideju. Hajmo, treba mi tvoja pomoć. Tako je bolje. Zdravo. Vaše karte, molim. Gušter je izašao u šetnju. Gospodine, je li sve u redu? Da, sve je super. Ne, to je nepodnošljivo. Golica me. Šta je s njim? Samo se setio smiješne šale. Jel da, Alex? Nekako slabo verujem u to. Pokažite mi šta imate tamo. Znao sam. Htjeli ste da unesete životinju u avion. Jo. Pogledajte šta je tamo. Idemo brzo. Šta? Gde su otišli? Ne znamo. Jao, pobegli su. Zdravo, evo moje karte. Sve u redu. Ili nije.
Zlatna ribica. Ne smete unositi životinju u avion. Molim vas da mi date ribu. Pazit ću na nju. Da li ću i ja morati da ostavim svog ljubimca? Previše ga volim. Imam ideju. Sklonite se. Evo mojih dokumenata. Pustite me u avion, brzo. Okay. Šta je ovo? Ne smete ulaziti sa životinjama. Nikako. Ups. Kako se usuđujete? Izvinite, molim vas, uđite. Evo mog mesta. Jel mi se čini ili neko tvrči? O ne, zmija! Ma šta vam je?